gaj i stisnu se vam bagu osnazani. Ne, ja su! Bija je jednom jedna osnazana i bija je mnogo lijepa. Aj, bija je tu i maseha koja je bija ljepša. Ogeda se. Kaži mi na svijetu ko je najljepši kojem. Ti si najlepša kraljice naša. Ali ogledalo je jako jednog dana da je Snezana ljepša. Ko? Snezana? Sad su da posem Josade ubije. A Jovas je bio dobar i nije ubio Snezanu. Bez veze. Nego je pustio da pobegne u šumu. I tamo je bio masno i stasno. Ali one ugleda jednu kusicu pa tupe spavaja. A kad se pobudio, ugleda je 7 patuljaka. Kakvi patusi? Liza su to poniji. 7 patuljaka. Ma, ovo su poniji! A dogovorite se više da nastavim svoju bajku. Dobro, Marija. 7 ponija. Aj, Masehaj, ima super ideju. Imam ideju. Snezana me neće prepoznati. I boje se ovu otvornu kušku. Otovnu kušku. Ju, pa ovo je kuška. Nema veze. I tako Snezana poja otovnu kušku i umre. Nisam umla, čekam da me poljubi Pins. Eto ti. A onda je došao Pins i poljubio je. Pa neću da me poljubi žaba. I onda je lijepi Pins poljubio Snezanu. A Masiha ostaje najljepša. Nije. Snezana posla naca i uda se za Pinsa. I vi smo sad se dokazila ta. Pa ja sam te to da kažem. A ti kaži ono za YouTube. Zapatite YouTube kanal Ines Paktis.